Od tebe da voliš kafanu. Naravno da voliš kafanu. Ovo mi je treća profecija. Da. Ali ozbiljno sam shvatila, ovo nije zabavanje. Nije. Kad objasnim ljudima pametnim kao tebi, oni razumeju što sam ja tu. Naravno. Razumeš? Naravno, zaradi se fino, ali nije mi prvi tlova. Pa dobro. Zaradi se lepo, to ne može da se kaže. Nisi ti došla zbog prioriteta, zbog para. Ali kad stavim na vagu, na primjer, to je neki prosek moje mjesečne zarade, s tim što je razlika, putujem, ovdje sam statična. Znači, isto. A pravo da ti kažem, malo sam se povukla, ne sviđa mi se situacija i uopšte kompleto slika na estradi. I onda ne pronalazim tu sebi, ja nemam želudac. Znači, ni se jebem, ni pijem, ni se drogiram, ne mogu. A nemaš ni vremena. Ne mogu, a nemam ni vremena, niti mogu da, nije problem sad da uzmem 10.000, 15, 20 evra i da odem u Padovu kod mog druga, on je iz, majka moja je Srpkinja, otac Sicilijanac, čuvena klinika Palauro. Naprimjer, kad je došao kod oca, posle 20 godina ga našao, slučajno, jer mu devojka operisala sise, moj drug Aleksandro. Majka mu umrla, nažalost, oni su tamo kod od Varaždina prema Lepavini, manastiru, jedno selo. Uh-huh. Odatle moja majka, pa ih rat naterao ovamo, pa se doselili, pa završio gimnaziju, pa studije i ode u Zagreb. Imali su stan, mama mu već umrla, upozna jednu Hrvaticu, ona čeperiša grudi, deje, ajmo u Padovu, on ode u Padovu, s njom i upozna oca, nije znao komu je otac. I jer kad su studirali, njegova majka za fizioterapeuta i plastičnu kirurgiju, njegov otac su bili 4 godine zajedno i ona ostala trudna. Kad su završili fakultete, Sicilijanac je samo nestao. I ona se vrati sa dečakom u 3 godine. Aleksandrom, mojim prijateljem. I ceo ovaj razvojni put je takav. I on dođe sa devojkom na kontrolu i rukuju se i grč. Koju jabuku kad presečeš? Nema razlike. Zatekne ga sa 2 žene i 4 brata. Iz 2 braka. I naravno mu kaže, dođi, odradi masteri, imaš stan, imaš sve. Samo su bile 2 reči, on njemu tata, on njemu sine. Evo sad svježim, posle 28 godina. Šta ti je? Možda sad pojmiš šta je meni lajk. I ostao je, naravno, ozrenuo je našu jednu koja živi u Švajcarskoj. Tamo je rođena, mislim da je lekar, ne znam, čak dobili su te devojčice, ostali smo u kontaktu. I sad iz tog vremena, a voli našu narodnu muziku, pevala se mi njima sva veselja, njegove familije i kumovima. I sad on ima viziju mene, a to ćemo kada me zašeti pokažem. Stvarno sam bila ribetina sa 69 kg, to je bilo... A kakav tebe, ja smešno, ti kažem. I on mene moli, dođi da te napravim ovakvu. Molim te. Ma de, bro, vidi u pičku materinu, meni više doktora i rezova, pusti me u pičku, neću, ali otići ću. Otići ću. Znaš, dođi, bre, da ti skinem taj stomak, malo guzu da ti dodam. Dođi da te na ovo da ti skinem, da ti ovo. Sve o meni, znaš. Pa mi onda šalje snimke šta radi, pa ovo, pa ono. Pa mi poslao snimaka su... Mislim, stvarno smo prijatelji, ništa nismo imali, a lepi je kao, ne može da shvatiš kakav je frajer, na oca. I majka mu je lepa, no. I dođi, i sranje mi kada su prvi himen odradili, pre, naše ove sponzoruše, znam tačno koji je bio, jer on meni odande šalje slike, naravno nikada to nisam rekla, jer oni rade sa mnogo kvalitetnim materijalom, kao na primer, i hrana i sve, kao Lidl, kao ove sve, to je sve šik. Ali oni, ako je to, to je najbolja vrsta i klasa i kvalitet materijala koji oni koriste. A ovdje mi uzimamo ono da bi što više zaradili. Da bude razlika u ceni, normalno. I kad je on meni to objasnio i pričao sve, pa su htjeli sa on jedan Italijan negde na Senjaku ili Dedinu, tražili smo neke vile i to da kupe da bi to isto radili ovdje. Jer oni imaju 400 zaposlenih na klinici u Padovi. Da, ozbiljno, preozbiljno stvar. Pa sve svjetske zvezde. O Sofije Loren, i kad je ona došla, kad je on otišao da radi, došla je na korekciju Gina Lollobrigida i on mi šalje sliku. Gdje mu otac joj radio, nije on, naravno. Tako da, onda smo htjeli tamo da kupimo stančić, neki uzmi to popući, neće. Imam ja celu kuću. Htjeli smo da kupimo neki stančić, pa smo... Tamo. Od 30 kvadrata,
Ovaj, onda je krenula korona, 30 kvadrata je bilo negde tipa 90 do 100.000 u mnogo lepom delu, tamo su jeftinije nego u Beogradu, da ne znam. Šta će ili više od garsonjere, razumeš? Šta će? U stvari to je, ima je drugačiji raspored, pošto ono nije kao kod nas, ono da dupe. 30 kvadrata, dupe. Oni imaju iskorišćenih 30, pa, kako treba. Maksimalno. I onda, ovaj, to nam je ostalo otvoreno, ok, pošto je često tamo putuje i poslovno, tako ajde, to ćemo realizovati da imamo i onda ću da odim da se picam sa sredinim zbog sebe. Naravno. Ni zbog drugog. Naravno, pa zbog sebe i trebaš. Tako, jer Džukeli se dopadam kakva jesam, tu smo nek 12 godina smo zajedno. Na vrlo visokoj poziciji, da. Na vrlo visokoj poziciji, ovaj, 55 godina ima, zveden je dvoje dece i svi smo dobri. I njegova deca, i žena, pa i kao kod mene. Cijela, normalno. To su zdravi odnos. Svi su ostvareni, ovaj, baš je na visokoj poziciji, ne smem da pričam, nemoj. Ne zanima ga ništa, ni to ovo gleda. Stekli smo veruje poverenje. Ti, to je najbitnije. Nema ljubavi, ono, u smislu nikakve interesne sve. Gde si bio, šta si radio? Ja nikad me nije prevedio, garanti životom. Nikad ga nisam prijel. I jedno razumevanje, jedno, znaš, ono... Oslonac za oko. Veliki. I ja njemu verujem. U smislu prvog verujem prijateljstva, zato ja ovde ove mnoge stvari razumem, znaš. Ovaj, seks kao seks, no, dođe spontano, nikada nismo na tome insistirali. I to savršeno funkcioniše, ali pre svega kao prijatelji, ljudi, smo tu. A nema ima ništa lepše nego kad si u problemu i pomisliš o njemu. Pa to mi došlo kao nagrada, ono, u nekim godinama, za malo nekakvom kraju života, ali kad ulaziš u neke godine, onda misliš i to dođe kao nagrada. Kapiraš? Možeš misliti da imam i muža ili, ne znam, nešto drugo, pa da se tu drnda mi zajebavam, da mi neko drma kavez, nervira me i to, idi bre, u pičku, u materinu. Znaš, i sam ja takav tip. Samo me ne diraj, sve dobro. Da. I ne uslovljavaj. A onda sam kao ptica i onda sam verna kao pas i mnogo sam dobra. Onda dajem sve. Sve od sebe. Znaš. I tako sam i u prijateljstvu. I to lepo funkcioniše, sad samo ikad da se oženi i da ovaj... Ajde. I da krene, evo izlazimo. Naravno, ljubavi, naravno. Neka si nam rekao. Ludako, nek si nam rekao. Koja sad žena? Šta je bilo? Opet? Moji 2000 i moji 4. Opet? I od Milana 1000 i ona me častila. Ujebote. Pa ne mogu broja.